Mas o péssimo. Ei, gostei. Dobro, smiri se! Vreme je za čaj, Larry. Da li si zašao ljubiljnog čaja? Kasnije, na tragu sam nečeg stvarno sjajnog. Moram odmah da zapišem. Bolje da napravim kopiju ovoga, vredi milione. Idem do Boba, nema više strahuljica, jel ti treba nešto? Samo nova ključna kost i nadlaktica. Smešanje. Hej, čekaj, dok si kod Boba, jel možeš nešto da mi fotokopiraš? Naravno da mogu. Sjajno, ali budi oprezan, ovo parče papira vredi više od života. Nema problema. Ne, ozbiljan sam, Frank. Jako je važno. Nema brige. Daj, Larry, prestani da žiziš. Može on to. Uostalom, to je mozak kad je pošao i sve je u redu. Svetih mi strahuljica! Ne, žalim. Nisam ga vidio. Žalim. Oladi, Larry. Gde li je? Trebalo bi da je već tu! Otišao je pre 10 minuta. Nije mogao daleko bez mozga. Zašto praviš toliku frku oko pesme? Oko pesme? Nije to samo pesma. To je prava pesma. Kao pesma koja se piše jednom u životu. Ostale su obično... Čupi u poređenju s njom. Wow, da ne shvataš sebe preozbiljno. Frank, gde je pesma? Imaš kopiju? Kakva pesma? Kakva kopija? Smireno, Larry. Frank, pažljivo gledaj moje usne. Dao sam ti papir. Koji papir? Ne mogu da verujem! Ova bezumna ameba je otišla i izgubila moje remek delo! Hoću da umrem. Ma daj, možeš opet da je napišeš kad hoćeš. Ne, ne mogu ponovo da je napišem. Bio sam u transu, napisao sam je automatski u stanju genijalnosti. Znači, kažeš da ti se pesma samo stvorila tek tako? Pa ne baš tako. Imao sam viziju u toaletu. Posjetile su me neke grčke aveti. Znate one koje vas nežno dodirnu i ispune inspiracijom? U stvari, pratit ćemo tvoje korake. Hoću da znam kuda si tačno išao. Tako je nećeš naći. Hvala, baš si od pomoći. Hajde, Frank, idemo. Treba mi mozak. Idem da perem. Bravo, Medana, da se moznemo od ranije, što? A, to boli! Ej, pusti me! Zar ti nisam rekla? S čim si oprao moj mozak, Karl? Svrbi me! Nikad zadovoljan, znam kako da vratimo pesmu. Ha? Da li stvarno znaš šta radiš? Zečevi imaju dobar nos. Vidiš? Već je na tragu. Zauzeto. Izvinite, ukleto je. Da. E, jak ti je plan? Izvini. Zašto ne bismo probali sa hipnozom? Opušten si. Mišići ti se opuštaju. Jedini zvuk koji čuješ su otkucaj tvog srca.
Ma to nije baš moje srce. Dobro, možeš da čuješ samo otkucaje srca. Potpuno isprazni um. To bi bilo lako. Ne prekidaj me. Sad si u hodniku sa Larryjem. Prekini, Frank. Samo se usmeri na moj medaljon. Izlaziš iz kuće. Larry ti daje parče papira. Kakav gubitnik. Znači, ne valja. Možda je i bolje da ne nađem tu pesmu. Što, da ne bi morao da nabijaš svoju genijalnost svima na nos? Da, tako je. Larry? Da? Ja, žao mi što sam ti izgubio pesmu. Ma, ne brini. Siguran sam da nije bilo suđeno. Kad sam ti je dao, sigurno sam podsvesno hteo da je izgubim. Larry, izvini opet što sam ti izgubio pesmu. Rekao sam ti da je u redu, samo zaboravi! Izvini još jednom zbog pesme, Larry! Prestani da mi dosađuješ! Znaš, trebalo da budem pažljiviji sa tvojom pesmom. Jesi li ti potpuni praznoglavac? Mislim, molim te, rekao sam da je u redu! Samo sam hteo da se izvinim. Nema potrebe da me vređaš. Tako je! Samo ćuti! Ti si otišao i izgubio moju pesmu. I samo da ti kažem, ti si jedan običan šupljoglavac mravljeg mozga. Bez i jedne trunke sive mase! Larry nije tako mislio. Jesam, mislio sam! Promašaj! Ti si promašaj! Promašaj! Ni mozak nije poneo. Izvini, to je moje. Nije mi važno da li ima mozak ili ne. Ma daj, Larry. Ipak ti je najbolji drug. Ćemo da sviramo? Nešto bez bubnjeva. Ili gitare. Bas, solo. Dobro, dosta mi je. Larry, Frank ti je najbolji drug. Ne možeš da ga šutneš zbog pesme koju si napisao. Rekao sam ti da to nije obična pesma. Kraj igre. Ma daj, možeš da napišeš mnogo pesama. Jedna na grani, znači 10 u ruci. Vratit će ti se inspiracija. Ali gubiš prijatelja i bubnjara naše grupe. Znači, hoćeš da se Frank vrati samo zbog grupe? Ako je to slučaj, onda idem ja. Larry, za tebe je. Halo? Larry, dušo, mama je, kako si? Srđulence, moje gugu. Mama, tu mi je društvo, znaš? I nama je. Pogodi koga smo našli kako spava u kartonskoj kutiji. Jetija? Ne, manje dlakav. Ćelavog Getija? Ne, naravno da ne, tvog druga, Franka! Šta? Taj izdajnik je u mojoj kući! Naravno, siroti dečko je bio na ulici. Bio si strog prema njemu, Larry. Zato sam mu napravila tvoj omiljeni jezo kolač da ga razveselim. Jede ispred televizora, uvjeruje medem. Znaš, halo, halo! Ne samo da mi je moj lažni brat izgubio pesmu, nego mi je oteo i roditelje. Dobro, gde sam stao? Upravo si hteo da odmagliš kao zec. A, da. Bravo! Šta? Bezdušan. Šta sam uradio? Mislim da Larry pati od sindroma izbjegavanja ličnosti, pojačano kompulsivnom neurozom karaktera. Moj deda je to zvao Tutmosijevim sindromom. Izgleda da je baš često među zečevima. Treba da nađemo način da ih pomirimo. Jedino da ih vežemo zajedno, samo tako. Osim ako... Ej, sam ćete na trenutak, a? Šta?
A šta? Šta se dešava? Šta tražimo ovde? Larry? Ne, ne, ti! O čemu je ovde reč? Odvežite me! Ne vredi ti da se opireš. Suviše čvrsto. Znam, jači sam od tebe. Frank je u pravu. Ne odvezujemo vas dok ne budete opet drugovi. Već ste počeli da pričate, a to je dobro. Neću da pričam sa tim blesanom. Wow, nije li ovo prizor? Pričaj u svoje ime. Frank, ti lelujavi lešu. Ti mala čivavo. Frank. Larry. Dobro, spremni ste? Sviramo rokoko kovčega. Jedan, dva, tri i... Stani! Nešto ti viri iz glave. Pa to mi je golicalo. To je moja pesma! Pa? Pa, još treba malo da se dotera, ali ima potencijala. Larry!